Ako si ikad otvorio Google ili neki drugi shop i ukucao prečišćivač vazduha, znaš o čemu pričam. Desetine modela, svi najbolji, svi smart, svi za 60 kvadrata. I onda uradiš ono što radi većina ljudi. Uzmeš sredinu, nadaš se najboljem i platiš 200-300 evra. Problem? Velike su šanse da si kupio ili preslab uređaj, ili nešto što je opasno precenjeno za ono što ti stvarno treba. U ovom videu ne gledamo ko je popularan, nego ko je pametan izbor po realnim potrebama i prostorijama. Na kraju videa znaćeš da li ti treba budžet, srednja klasa ili premium, gdje ljudi najčešće bacaju pare i na koju foru nas pecaju. I koji tip prečišćivača ima smisla za tvoj stan, a ne za njihovu reklamu. I veruj mi, ako ostaneš do kraja, pokazat ću ti jedan model koji je većina ljudi pogrešno kupila, ali koje ćemo detaljno testirati u nekom od sljedećih videa. Šta je najveća greška? Ljudi kupuju zbog marketinga, ne zbog svojih potreba. Gleda se cena, dizajn, aplikacija, da li je brand poznat, a preskače se ono najbitnije. Veličina prostora, buka, realna moć filtera. To je kao da kupuješ auto gledajući samo boju i ekran unutra, a ne pitaš koliki mu je motor i koliko troši. Još nešto, prečišćivač nije kupi i zaboravi uređaj. On ima svoje troškove održavanja i skrivenih zamki. Zato sada idemo redom po kategorijama prostora i tvojim stvarnim potrebama, a ne po tome čija je reklama lepša. Pre nego što nastavimo, lupi taj like i subscribe se na naš kanal. Moraš da znaš 3 zlatna pravila pre nego što ti kažem konkretne preporuke. Ako ovo preskočiš, džaba ti ceo video. Pravilo broj 1. Prostor. Spavaća soba, dnevna soba, ceo stan. Prečišćivač koji je super za 15 kvadrata, bit će beskoristan u dnevnoj sobi od 35. Vazduh mora da cirkuliše, a on to ne može ako je motor preslab. Pravilo broj 2. Buka. Ako uređaj radi noću dok spavaš, tišina je svetinja. Bolje uzmi malo jači model koji na silent modu čisti efikasno, nego slabiji koji mora da vrišti kao usisivač da bi radio bilo šta. Pravilo broj 3. Filteri. Bez HEPA H13 filtera i sloja aktivnog uglja nema ozbiljne priče. Ako je filter lagan kao perce, unutra nema dovoljno uglja da izvuče miris kuvanja, dima ili komšine sarmice. Sad kad smo to raščistili, idemo na konkretne kategorije i modele koji zaista vrede par. I veruj mi, tu se mnogi spotaknu. Budžet, spavaća soba, manji prostori. Ovo je za tebe ako živiš u stanu, hoćeš čist vazduh dok spavaš, ne želiš buku. Šta gledaš? Manji CADR, ali besprekoran noćni režim. Tišina je jednako prioritet. Cena zamenskog filtera. Ovo je najčešća zamka. Jeftin uređaj, ali filter košta kao pola novog aparata. Idealno za spavaću sobu, dečju sobu, radni kutak. Srednja klasa, dnevna soba. Najbolji balans. Ovo je sweet spot većine ljudi. Zašto? Dovoljno snage za dnevnu sobu, senzori koji rade posao, filteri lako dostupni, brendovi koji dominiraju, Xiaomi, Philips, Gorenje, Tesla. Ovi modeli imaju dovoljno aktivnog uglja da se izbore sa mirisima kuvanja i dima, a opet nećeš bankrotirati. Ako imaš jednu veću prostoriju i želiš balans, ovo je tvoja zona. Premium, ceo stan, alergije, dim. Ovo nije za svakoga. Premium je smislen ako imaš teške alergije, živiš u zoni sa zagađenjem, želiš jedan uređaj za više prostorija. Šta dobijaš? Ogroman CADR 500-600+, senzore za gasove i mirise, aplikacija sa stvarnom kontrolom. Ali ako kupiš premium model za spavaću sobu od 15 kvadrata, bacio si pare. To je kao da voziš kamion da bi otišao do prodavnice po hleb. Da ne bi lutao po sajtovima i upoređivao specifikacije. Dole u opisu i prvom komentaru sam razvrstao modele. Linkovi su tu kao pomoć. Ne plaćaš ništa više, ne gubiš sate čitanja sitnih slova, ne možeš da omašiš kategoriju. I ono najbitnije, ovo ti štedi vreme i nervozu. U sljedećem videu pogledat ćemo koliko zapravo košta održavanje i da li se uopšte isplati. Ako želiš da ne pogrešiš pri kupovini, subscribe ima smisla. Ako ne, bar si sad pametniji nego juče.